Dve godine su prošle od kako je počela pandemija koronavirusa i od kako su nametnuta mnoga ograničenja. Između ostalog, bio je otežan i rad mnogim uslužnim delatnostima, među kojima su i frizerski saloni. Kako je bilo raditi u proteklih dve godine, ali i u onom nekom ranijem periodu i sa čim se sve ova profesija suočava, ovog jutra razgovaramo sa Milicom Krstić, frizerom frizerskog salona Trend. Dobro jutro, Milice, i dobro nam došli. Dobro jutro. Drago mi je što ste me pozvali. Kad smo se dogovarali, nismo znali, rekli smo utorak, ali nismo znali da je 8. mart, pa ovom prilikom želim da čestitam našim sugrađankama praznik koje slave i drago mi je što ste mene pozvali, kao, ne mene kao mene, već kao frizera, da i mi nešto kažemo. I uopšte i zbog te pandemije i uopšte koliko je bitan naš posao za društvo i uopšte gde god ne može se bez frizure, ne može se bez svega se može, sem bez odela i frizure. Tako su i stariji ranije govorili, koliko se sećam, kaže, kad žena ima lepu frizuru i dobru cipelu, znaj da je otmena i da je čista, pedantna i da je dobra. Evo, kao što sam ja rekla u najavi, imali smo razna ograničenja tokom pandemije. Kako je to uticalo na rad frizera u protekle dve godine? Uticalo je svakako. Po svim poljima smo bili, po svim stavovima smo bili oštećeni na neki način. Ali opet, ta nada nikad ne umire. Nadali smo se da će to sve proći, da se moramo boriti, da moramo kontrolisati svoje emocije, što je najbitnije. Jer i da razumemo i ljude koji nam dolaze i koji se plaše da nam dođu. I ono je bio baš atak jedno vreme na frizere, kozmetičare i tako, kao da smo maltene mi glavni prenosioci korone, što to nije tako. Evo ja, na primjer, kod mene devojke nijedna nije imala koronu, niti smo imali te vrste probleme. Jedino te finansijske, što ljudi se plaše da dođu, su se plašili da dođu. Sad, Bogu hvala, sve se vraća na normalu. Kažem, opet, jako potrebno je razumevanje i sa jedne i sa druge strane. Ono bilo je da ne možemo, da moramo primiti određen broj klijenata, da ne sme biti više od 5, ne znam, po svakom, da kažem, frizeru, po jedan klijent. I sve zavisi koliko je ko imao kvadrata. Tako da bili smo dosta ovako malo hendikepirani tokom ove dve godine. Teško je kad neko ograniči rad, a ograniči rad u jedno vreme čak nije ni moglo da se koriste frizerski saloni, pa onda bilo zaključajte vrata. Pa to, ja zato kažem koliko je frizer značajan i uvek. Uvek kroz ceo život, mislim, kroz istoriju, ta kosa i frizura su bili bitni. Naprimjer, znamo svi kako su se nosile pre one frizure. Kako, dok nije došao Vidal Sassoon, pa je onda on makazama napravio umetnost, dok su pre, jako bogati ljudi ili vlasnici, odnosno carevi i ti koji su bili baš u višim nivoima, imali svoje lične, da kažem, frizere, umetnike. Oni su njima pravili od kose čitave bašte i svašta nešto, kažem, dok nije došao Vidal Sassoon, što je stvarno dosta pomogao frizerskom poslu, i kosi, da kosa diše, da žena lepše izgleda, da ne izgledaju sve iste, ali opet kosa tu najbitnija.
Najbitnija je zato što, eto, ne znam koliko to ljudi mogu da shvate. Prvo je ono što se vidi. Ne zato što sam ja frizer. Moja velika ljubav je kosa i ja sam tako i počela da radim. Znači, kosa je jako bitan organ na našem telu. Moram da kažem da je ona najviši na celom telu najviši organ i ona najviše i trpi. Ona ako je ne zaštitimo i ne negujemo i ne održavamo, ona postaje neuredna, postaje beživotna i dosta trpi, kažem. Tako da je, da treba posvetiti pažnju, ne samo onda kad nam treba frizura, već i pre toga negovati, da bi frizer im mogao, na primjer, evo ja imam devojku, juče sam joj radila tretman sa pramenova, ona već duži niz godina ima jako tanku kosu i da ona ne neguje tu kosu, ja ne bi mogla da joj uradim te pramenove. Znači, treba se posvetiti kosi, jer to je glavni adut. Možemo i bez, rekla sam malo pre, možemo i bez šminke i bez noktiju, ali bez frizure ne možemo. To nam, to odaje dosta o ličnosti kosa, odaje dosta, govori dosta o ličnosti osobe koja je prezentuje frizuru. Frizer nije samo lako je uzeti makaze pa kao mi nešto šišamo. Ali mora frizer imati tu neku dozu kreativnosti, videti kako toj osobi odgovara neka frizura. Ne možemo imati svi iste frizure. Tako je, Sanja. Tako je. Baš mi je drago eto što imam, što mogu da kažem to da opet da se ponovim, jer moram da se ponovim, dosta su nas malo nekako, dosta kao da smo, naša struka da je nevažna. Naša struka je jako bitna. Moramo, znači, mi smo višestruki, da kažem, višestruke delatnosti. Mi moramo biti, to je splet, jedna sinergija, jedan splet više delatnosti. Znači, moramo biti, da kažem, zanatlije, znati, prepoznati, videti, okom snimiti. Moramo biti umetnici, jer i umetnost je napraviti neku frizuru, umetnost je ošišati. Moramo biti edukatori, jer koliko dece prođe kroz naše salone i kakvog frizera izrodimo, to govori, delimično govori o nama. I moramo, da vam kažem, najbitniji je talenat. Talenat i ljubav prema poslu. Znači, moramo razvijati taj talenat u sebi. Kod sebe, to jest. Moramo posećivati edukacije. Ne možemo mi sve znati. Ceo život se u ovom poslu mora učiti, edukovati. I ja cenim i govorim ono ispred onih koji vole ovaj posao. I cenim ljude koji znaju koliko znaju. Prepoznaju kod sebe ono koliko znaju i koliko su iskreni da priznaju da nešto ne znaju. I zato postoje ljudi koji rade, čitav tim umetnika, postoji koji rade na sve što je vezano za kosu i onda mi normalno idemo gde ćemo, da li će oni doći u Beograd, pa mi ići u Beograd. Imamo mi dosta u Beogradu, imamo dosta kod nas u Valjevu, jako dosta dobrih frizera. Ali mnogo dobri su ti sastanci gde se mi razmenjujemo iskustva, konsultujemo jedni druge, savjetujemo, ja radim ovako, ja radim, ona radi onako i onda tako se dopunjujemo. Tako da frizer je jako ozbiljna delatnost.
Ali tu je i odgovornost, jer mnogo je preparata, recimo, sad za kosu koji se koriste. Mora se prepoznati ipak neki koji odgovara, koji je kvalitetan, da bi se mogao preporučiti mušteri da ona bude zadovoljna sutra, da joj bude kosa kvalitetna. E pa upravo to, kad sam rekla, ja lično, verujte mi, ja sam, moj otac je bio, nije bio frizer, ali je, ja od kako ga znam, šišao je sve po komšiluku i kolege svoje i tako. I verovatno da sam ja taj talenat nasledila od njega. Ja zato cenim te edukacije. Znači, da odemo, da vidimo kako to neko drugi radi, kako, i da prezentujemo i onaj svoj rad u salonu i ima dosta da se uči. Ja ovo sve pričam za te mlađe neke generacije koje, i da im kažem koliko je lep naš posao. Mi, kako nam dolazi klijent na vrata salona, mi moramo otvorenog pogleda i otvorenog osmeha prihvatiti ga da bi se on osjećao lepo. Ja sam uvek težila da svoje devojke naučim, da nastoje na tome da se klijent osjeća lepo, kao kod kuće. Da bi mogli sa njim da popričamo, da nam se on otvori. Mi moramo popričati sa klijentom da bi znali šta želi on, a šta je moguće uraditi. Moramo imati u obzir i godine, i oblik lica, boju očiju, kvalitet kose. Znači, tu je mnogo, mnogo, mnogo stvari koje mi u glavi imamo, što ja sad ne mogu ni da baš sve kažem, ali jako je lepo biti posvećen svom poslu i voleti ono što radiš. Ne voleti samo taj frizerski posao. Ja volim njega i skoncentrisala sam se na to i ja znam da ošišam. Ne. Treba voleti sve što radiš. I ako kuvaš, treba kuvati s ljubavlju. I ako bilo šta radiš, tako isto i u ovom našem poslu. Ne možemo se bazirati na jedno. Moramo biti višestruk. Mislim, sa više tih saznanja. Kako ćemo znati, bez obzira i taj, opet ja da kažem, talenat, moramo taj talenat dograditi i usavršiti baš na tim edukacijama i na komunikaciji sa kolegama koje više posećuju te inostrane edukacije, ne možemo svi ići sad u London, Pariz i tako. I jako cenim te ljude i poštujem i kad god sam u mogućnosti povedem i sa sobom i devojke koja naravno želi i svima savjetujem da treba da se edukuju i da dograđuju stalno svoje znanje i da se da razvijaju, da treniraju svoje emocije. To je jako bitno. Prema svakom čoveku treba biti otvoren. Ja nikad nikog ne vraćam iz salona. Iako mi zakazujemo, kad mi se neko pojavi, ja ga primim. Ako može da čeka, izvoli. Ne smemo birati mušterije. Svi su nam dobro došli. I kažem da treba kontrolisati svoje emocije, jer čovek na čoveka se oslanja i mi smo jako bitni jedni drugima. Vi meni, ja vama. Tako da zato i postojimo i treba sebe stalno dograđivati i sebe trenirati. Rekli ste mi da niste profesionalni frizer, ali da je cela ove tri decenije i više koliko radite, to je u stvari razvilo se iz te prave ljubavi prema tom poslu. Tako je. Tako je. Ja se svoje prve mušterije ne sećam. Bez veze sad pričamo, nisam došla da pričam o sebi, već baš o frizerskom poslu, ali ovo će možda koristiti nekim mlađim generacijama. Ja se ne sećam svoje prve mušterije, jer šišam
od kako znam za sebe, verujte mi. To svi moji znaju i to... I onda sam dugo pratila jednog frizera iz Beograda, ono, kad sam spoznala i saznala da nije frizer samo šišanje, već i nešto više od toga. Onda sam pratila tog jednog frizera kod kojeg sam posle poslala i svog sina da uči kod njega. Pratila sam njega, ono, kroz praktičnu ženu, da, imao je svoje feljtone i tako. I čitala sam mnogo i pronašla sam sebe da ja bi želela tako kao on i tako. I dugo sam ga pratila i skidala sam tako to nešto, ne znajući da ću ja postati to što jesam. Jer ja sam dugo radila, ja imam sasvim drugu diplomu, odnosno, kako se kaže, školsku spremu, i nikad nisam htjela da to iskoristim. Radila sam, naravno, u Krušiku, što svi znaju, nikad nisam htjela da, jer nisam kancelarijski, osjetila sam to. Da li to iz tog razloga ili iz neke podsvesti da ću ja ipak nekad raditi ovaj posao, nije mi jasno, nisam to otkrila. Ali sam bez obzira na sve sebe nadograđivala i taj svoj talenat. I tako, kako se to sve dešavalo krajem 80-ih godina, ja sam otvorila salon u kući, u stanu, i 10-ak godina sam tako radila. Normalno prijavljen salon i tako. I 95. sam... morala da napustim Krušik i da otvorim salon, Trend. I ponosna sam na to, na taj uspeh, zaista. A kako doći do tog uspeha? Uspeh je samo upornost, rad i ljubav prema onom što radiš. Mnogo je devojaka prošlo što na praksi, što ovako, radili su sa vama. Da li prepoznajete da imaju te, da li bar neke imaju taj i talenat i želju da rade i da se bave i da se posvete tom poslu i edukaciji, naravno, da prate sve ono što su i novine i što je dobro u ovoj struci? Pa, da kažem, da prepoznaje se. Prepoznaje se, na primjer, kad neko radi iz ljubavi i kad neko radi samo da odradi i da zaradi. Naravno, svi radimo za novac, ali moramo uključiti i više od tog rada samo da se to odradi. Opet moram da pomenem te emocije i ljubav. Da li tako birate saradnice? Da. Kada dođu, pretpostavljam da ima devojaka. Da, ja ih ne biram. Ja ih ne biram. Verujte mi, evo koliko godina radim i mnogo je devojaka prošlo kroz salon. Nijednoj nisam dala otkaz. Ja. Jednoj jesam, ali sam je vratila kod sebe ponovo. Što jednostavno, jer one se prepoznaju. Da li, ja imam jedan određen stav prema svom poslu i ko može to da prihvati, on prihvati, ko ne može, on naravno radi 5-6 godina, hvala Bogu, stekne znanje, ponese nešto iz salona normalno, bez obzira, ne može sve da se to izbriše, što je meni i drago. Ja imam devojaka koje su radile kod mene i učile i otišle i otvorila svoj salon i stalno me konsultuje, Milice, kako ovo, ili ako ne može nešto da uradi, ona pošalje kod nas i u Trend, i tako da to se uvek prepozna. Rekste mi da se vaš sin bavi frizurom. Da, ja imam dva sina koja se bave frizurom. Jedan je u Beogradu, on je isto tako rođen. On prosto, kad je bio u osnovnoj školi, njemu srednja škola ne treba, on odmah ide za frizera.
Pa dok smo mi njemu objasnili, ne može šta ako ne... I kad je odslužio vojsu i kad sam ga poslala kod to kolege u Beograd, on meni kaže posle 7 dana, majka, izvini, mislio sam da sve znam, ali sad vidim da ništa ne znam. Hvala ti, zahvalio mi se što sam bila uporna, da on kod mene ne šiša, da on kod mene može samo da kosu opere, da napravi neku, pravili smo dosta revije u to vreme. I on mi se zahvalio zato što je shvatio koliko je obaveza frizerski posao, kolika je obaveza, koliko treba truda, koliko treba učenja, vežbanja i tako. Ovi drugi sin, on je ušao, to je sin od mog supruga, on je ušao u ovaj posao iz ljubavi prema nama, kažem, naš porodici. I hvala Bogu i on je stekao jedno određeno znanje i upornost njegova. Nastojimo još uvek da ga edukujemo i kad god može on je tu i da pomogne i da ima svoje klijente u Šapcu, ima svoj salon u Šapcu i jako sam zadovoljna. Kad kažete, vi trudimo se da edukujemo, u principu ovo je posao koji nema kraja edukaciji. Nema kraja. Nema kraja, tačno. Moj suprug je kuma jednog imao, nažalost je upokojio se. Kad god smo došli kod njega, on je držao ovako debelu knjigu pred sobom. Inače je bio doktor, ginekolog Milan Popović. Rado ga se sećam. I ja ga pitam, pa dobro, kume, zašto kad god dođem ti drži tu knjigu pred sobom? Ceo život moram, doktor može ceo život da se edukuje. Daleko od toga da ja sad našu struku poredim sa doktorom, ali mi moramo da se edukujemo takođe. Mi moramo da učimo kako da izlečimo skalp, kako da prepoznamo, ako je u našoj mogućnosti, da ga izlečimo. Ali kako da prepoznamo kožu glave, zašto kosa opada, zašto je suva, zašto se masti, da uputimo svoje klijente da idu kod lekara ili možemo mi to sami da odradimo. Ja opet moram da se ponovim i da kažem, zahvaljujući svim tim ljudima koji donose znanje u Srbiju, ja sam prošla sve te edukacije i, na primjer, kad je boja u pitanju, sad evo da kažem samo ovo, najveći neprijatelji kose i dlake su hormoni i stres. I sada ovaj novi moment, ova, da kažem, tragedija, epidemija što nas je zadesila, to je, eto, treći neprijatelj kose. I frizer mora da nauči da prepozna zašto se dlaka kida, zašto boja neće da primi. I pogotovo mi radimo sa tim brendovima koji su zaista, da kažem, birani. Menjaju se i unapređuje se i kvalitet. Birani i dosta rade na svakom proizvodu koji izbace u upotrebu. Dosta godina se radi na njima i onda ja sve što unesem u salon, ja pre toga moram da idem na edukaciju. Kako ja, tako i devojke u salonu. Naravno, koja želi. Ništa na silu, ali ja obavezno idem. To mene nije blam, nije me sramota, ja budem tamo najstarija od svih, ali ja to želim, ja to hoću i ja to moram. Da bih zadovoljila neku svoju dušu i da bi ispoljila sebe, ja moram da se normalno dograđujem, edukujem
I to mi je najveća motivacija kad mogu da, da uradim i kad mi je bilo koju, koji tretman, da kažem, na kosi. I kad je mušterija zadovoljna i sa osmehom na licu izađe iz salona, bude tu i onih koji nisu zadovoljni, ne sporazumemo se, jel frizer, ja to znam i dosta radim, na primjer, na tome i razgovaram sa klijentom, objašnjavam šta je, oni pod crvenim gledaju i bakar i bordo i božule i sve ono, sve je to za njih crveno, a donesu sliku, hoću tako, to je bakar ili narandžasto, ali ne, pa ja mislim da je to brown, pa nije brown, to je bakar i tako, ali uvek nađemo i zaista im mislim, ne volim da se hvalim, da me ne shvatite pogrešno, ali jako sam zadovoljna svojim poslom i svojim klijentima. To su stalni koji dolaze i po 30 godina i više. I imam problem, na primjer, kad uđemo u saradnju sa nekim brendom, on zahteva i prodaju. Zašto? Ne da nas pretvara u trgovce, već da ja kad ofarbam klijenta mogu da mu preporučim i sa police da uzme odgovarajući šampon i negu da bi održavala boju kose. Boju i kvalitet. Ili perut, ili protiv opadanja, ili mi sve to zastupamo. Ali to ljudi, ne, jer kad ti opereš kosu sa šamponom, onim brezom, koprivom, ne podcenjujem ništa, već hoću da kažem, tu ima tih sulfata i oni speru boju. I ona onda dođe, jao Milice, isprala mi se boja, pojavile mi se sede i tako. Misli, i ja, bez obzira što mi stalno to pričamo u salonu, ali dobro, bude to vremena da se sve razjasni i uklopi, da se popravi, da se sredi i tako. Ipak većinom budemo obostrano zadovoljni, jer da nije tako, ja ne bi bila danas ovdje. Pretpostavljam da možemo dosta toga naći na internetu, pročitati koje su boje moderne, frizure, dužina kose, oblik, da li šiške, da li ne. Ali opet mora se naći i pretpostavljam da savjetujete nekom kakvu frizuru i šta će mu odgovarati. Da. Pa, moda je... Da ne treba slepo pratiti baš modu i sve ono što je u trendu tog momenta. Moda se stalno menja. I to je tako, mislim, kao što sam i rekla, tako uvek bilo. Ona se velikom brzinom menja. I ja nisam za to. Moramo imati u vidu ličnost, da. I mogućnost šta može se uraditi na kosi. I onda, ali tako, mi, uglavnom naši klijenti imaju poverenja u nas, tako da ja nemam neki problem sa tim. Ali volila bih i stalno nastojim na tome i pričam ovim devojkama o mojim u salonu, da dolaze mlađe devojke na kojima možemo da izrazimo svoju kreativnost. Jer na poslovnoj ženi sve zavisi kojim poslom se bavi. Ako je političarka, na primjer, ne možemo još išati nekako... Da, na kratko ili asimetrično. Tako. Ili, na primjer, nikom ne namećemo svoju volju. Mi kažemo šta treba, imamo, kao što sam ti rekla, imamo u obzir
sve, i boja oči i boja tena, ali kad ona voli plavo, nek izgleda i starije, ali će ona da se ofarba u plavo. Dobar odabir boje, dobar odabir frizure, mnogo može da smanji godine kod nas koje zalazimo u neku određenu... Neke srednje godine. Da, tako je. Dok mladost može da ponese sve. Mladost može sve da ponese, ali kažem opet, i kod mladosti diktira i u mediji, kao da, diktira ulica, ove javne ličnosti kao estrada i modne piste diktiraju. Tako da, ja bih volela, na primjer, da dolaze, ja volim takve klijente gde možemo da se izrazimo u pravom smislu. Tako da, kažem, jako je bitno kad klijent ima poverenja u frizera i prepusti se frizeru da mu predloži i boju kose i frizuru, pogotovo, kažem, u tim nekim srednjim i starijim generacijama. Ali kad već pominjem te neke godine, moram da kažem da, na primjer, skrenem pažnju našim gledaocima, da je jako bitno šta se koristi. Pogotovo sada, u ovom vremenu, ne samo od ove pandemije, već i ranije, koja se boja koristi, to je jako bitno. Od šampona pa do boje i izlaska iz salona, onog stylinga, jako je bitno šta se koristi. Jer ako je nauka i ljudi koji se bave time dokazali da kad ofarbamo klijenta i da uzmemo urin na analizu, svi posle 20 minuta dok boja stoji na kosi, svi sastojci boje će se naći u urinu. To znači da ulazi u naš organizam i sve i treba voditi račun. Preko kože. Preko kože, pa eto, ne znam zašto, ali baš posebno preko skalpa ulazi u naš krvotok i dolazi normalno. Da treba voditi računa. Nekada su u Valjevu bile te modne revije i to. Da li vam to nedostaje i da li se može očekivati možda neka revija, frizura, nešto što je nekada bilo? Neka tradicija. Pa mi smo imali tu neku tradiciju do jednog određenog vremena. Sigurno 10-15 godina, ne mogu sad tačno da kažem. Lično trend, radili smo revije i ovaj sin u Beogradu i u Šapcu smo radili. Pa nedostaje, jer tu možemo da izrazimo, nedostaje nama frizerima, tu možemo da izrazimo našu potpunu kreativnost i da na neki način ispraznimo sebe. Dok, ne znam, možda to sada posle ove pandemije bi bilo i dobro uraditi uopšte i za vas, za građane, za sve, za klijente naše, zato što smo bili ograničeni skupljanju i tako. Ali ovaj internet je dosta doprineo tome da se to ograničilo tako samo na neke jubilarne momente i neke specijalne prilike, da. U svakom slučaju, treba voditi računa i o svojoj kosi, i o izgledu, o kvalitetu. I hvala vam što ste bili moj gost ovog jutra i što ste podelili ovako brojne informacije koje mogu biti značajne ženama. Ovo je samo jedan delić. Verujte, ne sa mnom, već i sa frizerom drugim koji
voli svoj posao i voli ono što, on voli sve što radi. To je jako bitno, da voli, kad neko voli sve što radi i kad je višestran u tome, znajte da nećete pogrešiti otići kod njega. I naravno, treba se raspitati, to sam zaboravila da kažem, što stalno skreću pažnju. Treba se raspitati, sad Bogu hvala, imamo i Instagram, imamo i Facebook i mnoge te društvene mreže, pa pogledati, videti, na primjer, opet moram da kažem, najbitnije je kad se pogrešno ošiša, kosa poraste, nema veze, popravit ćemo, boju ćemo ispraviti i tako, ali bitno je kako, šta, sa čime se radi, šta se stavlja na glavu. I iskreno da kažem, dosta zavisi od tog obostranog poverenja. Hvala vam, Milice, što ste bili Hvala moj gost. Hvala i vama. Moj gost ovog jutra bila Milica Krstić, frizer frizerskog salona Trend. Čuli ste jedan deo samo priče o frizerima i onome što oni znače u našem životu, pogotovo u žena. Pogledajte nas i u repriznom terminu. Prijatan dan.